Ja se to niš ne razne. Da pa moraš ju tak dobro definirati, da ju dobiš čisto. Čovječe, ja se to ta tehnika razvila. To sam kaj s kamenom robila. To je, ne to niš ne razne. Makar meni ne zanima, nije to sad. Zato ne znam jer me ne zanima. Hvala. Ali je zanimljivo. Nije čudno da su ljudi toliko oduševljeni s tim. Stvarno ima tih